Danas se u čitavom svetu obeležava Dan dečijih prava, a upravo jedno od tih prava jeste i pravo na obrazovanje. Čovečanstvo duguje deci najbolje što ima, poručuje direktorka osnovne škole Milorad Labudović-Labud iz Baroševca, Ljiljana Ilić. Lep povod da se malo družimo i pričamo o pravima deteta i ja bih krenula negde od početka da pre svega Generalna skupština Ujedinjenih nacija je donela konvenciju o pravima deteta još 1989. godine. I malo listajući literaturu i podsjećajući se, videla sam da u to vreme, znači u konvenciji stoji da prava deteta su negde podeljena u četiri grupe. Pre svega neprikosnoveno pravo na život, pravo svakog deteta da odrasta u porodici ili u nekom alternativnom smeštaju, mislim da se tu mislo pre svega sada na hraniteljske porodice, SOS-a ili neke druge ustanove socijalne zaštite, pravo deteta da ima komunikaciju sa oba roditelja, pravo deteta na socijalnu i zdravstvenu zaštitu i pravo deteta na obrazovanje. Pošto smo mi obrazovna ustanova, pre svega je i meni bitno da pričamo o pravima deteta iz ugla nekog ko se bavi obrazovanjem dece. Dva zakona koje regulišu rad u školi, pre svega Zakon o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja i Zakon o osnovnom obrazovanju i vaspitanju, taksativno su naveli koja su to prava deteta na koja mi kao njihovi prosvetni radnici pre svega moramo da obratimo pažnju i da ih poštujemo. Pa čisto da ih izlistamo, ja sam negde zaokružila ona koja su u ovom trenutku čini mi se najbitnija. Prvo je da svaka ustanova škola je dužna da obezbedi kvalitetan obrazovno-vaspitni rad koji obezbeđuje ostvarivanje svih principa učenja. Drugo pravo je uvažavanje ličnosti učenika. Treća, škola je dužna da pruži podršku za svestrani razvoj ličnosti, podršku za posebno iskazane talente i njihovu afirmaciju. Četvrta, učeniku mora da se pruži zaštita od diskriminacije, nasilja, zlostavljanja i zanemarivanja. Škola je dužna da učeniku i roditelju da informacije o njihovim pravima i obavezama. Učenici imaju pravo da učestvuju u radu organa škole u skladu sa ovim ili posebnim zakonom. Takođe, učenici imaju slobodu udruživanja u različite grupe, klubove i organizovanje učeničkog parlamenta. Jedno od najvažnijih prava je svakako javnost i obrazloženje ocene i podnošenje prigovora na ocenu i ispit. Deseto je pokretanje inicijative za preispitivanje odgovornosti učesnika u obrazovno-vaspitnom procesu ukoliko su neka od ovih prava učeniku uskraćene ili nisu ostvarene u dovoljnoj meri. Takođe, učenik ima pravo na zaštitu i pravično postupanje ustanove ukoliko dođe do vođenja disciplinskog postupka. I još se tu sijaset nekih drugih prava navodi. Ja bih se danas ograničila na posebno ovo pravo zaštita učenika od diskriminacije, nasilja, zlostavljanja i zanemarivanja. Pošto je u medijima i uopšte u svim našim ustanovama i te kako se priča, na osnovu zakona doneta su i druga podzakonska akta koje svaka škola mora da ima, a to su protokoli koji su obavezujući u slučaju kada dođe do nekog oblika nasilja, diskriminacije, zlostavljanja ili zanemarivanja. Takođe, predviđeno je i prvo interventno postupanje, koji učesnici u kom momentu intervenišu da se nasilje pre svega spreči, a onda i da se prate efekti tih mera koje je ustanova donela. Svaka ustanova ima svoj tim koji se posebno bavi ovim delom i mislim da deca i te kako znaju u zavisnosti od uzrasta koja su njihova prava i negde previše emotivno reaguju kada su im neka od prava uskraćena. A mi odrasli smo tu da negde prosto to kanališemo, a da isto, kada govorimo o pravima, negde ih vezujemo i za obaveze. I pravi balans između prava i obaveza je, čini mi se, uslov za uspešan boravak dece i za uspešan naš obrazovno-vaspitni rad. Pravo na kvalitetno obrazovanje, vrlo širok pojam. Sva deca imaju, pre svega, govorimo o osnovnoj školi,
imaju pravo na obavezno i besplatno osnovno obrazovanje. E sad, zakon je predvideo i onu drugu mogućnost da, bez obzira na jednako postupanje prema svima obavezu, imamo da deci koja iz raznoraznih razloga, iz socijalne uskraćenosti, nekog invaliditeta, problema u jezičkoj barijeri, znači nepoznavanje jezika na kome se izvodi nastava ili nekog drugog razloga, za takve učenike vrši se takozvano prilagođavanje programa u široj javnosti poznato inkluzivni program. Takođe za decu koja su natprosečno nadarena, koja pre ostalih savlađuju nastavne sadržaje, takođe se vrši prilagođavanje, to je rad sa darovitim učenicima. I to je jedno od osnovnih prava. Ovaj mesec je nekako i u našem godišnjem planu rada škole, u planu rada odeljenskog starešine, fokusiran, pošto pre neki dan je bio dan tolerancije, 16. novembar, 20. novembar, dan prava deteta, tako da većina odeljenskih starešina je sa decom radila psihološke radionice ovih dana, i vrlo su zanimljivi, verujte, odgovori i na temu dečjih prava i na temu šta je to tolerancija i kako da je razvijamo i koliko smo tolerantni u školi. Danas obeležava Svetski dan prava deteta. Ja bih voljela da čujem, obzirom da si dete, kako ti gledaš na celu tu situaciju i koja su to prava deteta i koliko su važna prava, da li su isto toliko važne i obaveze? Pa, deca imaju prava da se školuju, da se leče, imaju pravo da ih roditelji paze, da vode zdravu ishranu. Pa to za mene predstavlja nešto što je jako važno za jedno prosečno dete. A kaži mi, koliko si upoznata sa obavezama? Koje obaveze imaju deca? Obaveze imaju da paze na okolinu, da paze na svoje drugare, da vredno uče. A kaži mi, koliko tvoji drugari paze jedni na drugi i poštuju sve to što si ti malo pre pomenuo? Pa oni su stvarno dobri, oni to poštuju i rade. Ja tako? Da. Dobro, bi imala ti nešto da poručiš drugarima koji to možda baš i ne poštuju i ne rade? Da, to treba svakodnevno da se radi, zato što bi to moglo da promeni današnju okolinu, svet bi mogao da pređe na bolje. Kako je tvoje mišljenje kada su u pitanju prava deteta? Pa da moramo, što je Angelina rekla, da moramo da pazimo na jedne na druge i da koliko toliko mi i naše roditelje čuvamo. To su isto naša prava kao ona. Dobro, jeste pravo si, a kaži mi odrasli stvarno moramo da vodimo računa o pravima koji se odnose na nas. A koliko vi, pošto ste deca, morate da vodite računa o svojim pravima? Pa moramo da vodimo da ne bi zagađivali prirodu i tako je nešto. I onda, pošto, ne znam, nije. A dobro, kažem, dobro, to sam te razumela, znači vidim da poštuješ prava i da znaš o čemu se radi. A kaži mi, koje su obaveze deteta, jel poštuješ to? Pa da, obaveze da se školujemo, da imamo pravo da učimo, da se lečimo i da... Dobro, malo si mi pobrko pojmove, opet pričaš o pravima, nego koje su obaveze, nemoj ti to tako diplomatski, pa ja jedno pitam, a ti drugo kažeš. Nego koje su obaveze, šta vi kao deca morate da radite? Pa da ne zagađivamo prirodu. Dobro. I da ne bacamo otpadke u pešten, metalne ili plastične ovde u reku. Pa mislim da su dečija prava mnogo važna, zato što deca trebaju da poštuju i znaju granice svoje kulture. I mislim da stvarno trebaju da poštuju sva njihova prava i da tu postoje neke granice, da se nigde ne preteruje o njihovim pravima. Na primjer, kad si ide u školu, da oni ne misle da ne trebaju da ide u školu svaki dan, nego da se tu ide i da se uči i da se stvara novo znanje. Dobro, kaži mi, po tvojom mišljenju, koliko odrasli poštuju dečije prava? Pa, znam da neki roditelji baš i ne obraćaju pažnju oko dečijih prava, pa ih baš i nešto i ne interesuje, ali ja mislim da svaki roditelj treba da podrži dete u njihovim pravima, jer dete svakako treba da poštuje svoje roditelje i što oni misle, jer ih roditelji takođe vaspitavaju. Ali treba da bude i obrazo. Koliko deca poštuju svoje roditelje, toliko roditelji treba poštuju svoje deca. Da. A dobro, recimo kada su obaveze deca u pitanju, koliko je to važno i koliko deca obraćaju pažnju na svoje obaveze? Pa, deca redovno rade svoje obaveze, kao što je da se školuju i da se igraju, da imaju svoje slobodno vreme.
Mada svakako ne trebaju da preteruju u tim obavezama, kao na primjer da imaju previše slobodnog vremena, jer tu treba da ima i za učenje vremena, zato što znanje je najbitnije, kao i zdravlje, da trebaju da imaju ličnu higijenu, da svaki dan peru ruke, pogotovo sad zbog ovog virusa koji vlada, i mislim da sva deca trebaju da budu vezane za svoje obaveze i da tu ima nekih granica, da ne rade nešto preterano svoje obaveze, i mislim da trebaju da nađu vremena malo za igru. Prava deteta su važna i sva deca imaju ista prava, samo što je nekima to više omogućeno, nekima manje. Također sa pravima moraju da imaju neke obaveze koje svi moraju da poštuju, da se pridržavaju, jer tako to funkcioniše. Ne možemo da imamo neka prava svoja, da nemamo obaveze. A šta ti misliš, koliko su odrasli spremni da poštuju prava deteta, obzirom da ste vi negdje uvek mlađi, a mi smo negdje autoriteti? Da li je to potpuno ravnopravno, onoliko koliko deca moraju da poštuju odrasle i sva njihova prava, da li u istoj meri odrasli treba poštuju prava deteta? Pa da, mada mislim da deca malo više trebaju da poštuju odrasle, jer ipak su to stariji, trebaju da imaju neko veće poštovanje prema starijima. Dobro, nemaš nešto da poručiš svojim drugarima kada je ova tema u pitanju? Pa samo da nastave da se pridržavaju nekih svojih obaveza, da ne krše neka velika pravila i da nastave da budu srećni i nasmejani. Ja mislim da su prava deteta veoma važna, zato što deca treba da imaju neka prava na slobodu, na svoje mišljenje. A obaveze su veoma važne, treba pored svojih prava da obavljaju svoje obaveze. Da li si upoznata uopšte koja su to prava deca? Da. Da li su širom sveta ta prava jednaka za svu decu? Pa ne, nekima su više moguće na ta prava, nekima manje. Ali imaš možda neku ideju što treba uraditi po tom pitanju, kako da se sredi ta situacija? Pa treba se deci omogućiti više prava, ali moraju ipak da poštuju te obaveze koje imaju. Jel misliš da je kod nas, evo recimo pričamo ovdje kod tebe u tvojoj školi, jel misliš da su podjednako zastupljeni i prava i obaveze? Pa mislim da jesu. I da se poštuju? Da. Dobro, imaš ti nešto poručiti svojim učnjacima, svojim drugarima? Ne mislim ovdje u učionici nego generalno. Pa da budu srećni i nasmijeni i da poštuju svoje prava i obaveze. Povod nam je negdje bio danas da razgovaram upravo o pravima deteta, ali volim da iskoristim priliku, obzirom da se nismo družili neko vreme, a navikli smo da sarađujemo, da mi malo kažete kako se vaša škola bori sa novonastalom situacijom, zapravo više nije ni novonastala, skoro godinu danas smo u ovoj priči i u ovoj borbi sa pandemijom. Kako ste se organizovali, kako funkcioniše rad škole, da li postoje one nastavne aktivnosti na koje smo mi kod vas navikli, na takmičenja i na organizovanje koje čeka, kako funkcionišete i kako se snalazite? Vi ste uvek naši dragi gosti, uvek volimo da prezentujemo ono što se u našoj školi dešava van obrazovno-vaspitnog rada, jer sećate se, bili smo aktivni učesnici u mnogim aktivnostima koji doprinose svestranom razvoju učenika. Donošenjem posebnog protokola ministarstva, to jest posebnog plana za realizaciju nastave, svaka škola je bila u obavezi da donese svoj operativni plan rada i izvršili smo anketiranje roditelja, da li su oni da učenici prate online nastavu ili da im deca pohađaju nastavu u školi. S obzirom da smo mi mala škola, 99% roditelja se izjasnilo da im deca dolaze u školu. Imamo samo dva učenika koji imaju zaista ozbiljne zdravstvene probleme i koji nastavu pohađaju online, znači prate časove na RTS-u i sa njima posebno komuniciraju putem ili Google učionice ili nekog drugog alata koji se sada nudi, da nastavnici mogu lakše da komuniciraju sa učenicima, s tim što provera znanja i za te učenike obavlja se u posebnim uslovima u školi. Kažem, nismo imali toliko problema kao druge veće škole. Zakonska odrednica da 15 učenika bude u istom trenutku na času je nama bila olakšavajuća okolnost. Mi imamo samo jedno odeljenje koje ima 19 učenika i oni su smešteni u prostor takozvane svečane sale, moći ćete posle i da vidite, gde je obezbeđeno apsolutno ono što je ministarstvo propisalo, znači prostor između klupa i fizička distanca između učenika. Ja moram da istaknem da smo održali roditeljske sastanke na početku godine, imali smo obavezu sa roditeljima prvog i petog
petog razreda, ali svaki odeljenski starešina je i roditeljima, jer je onako bila jedna konfuzna situacija sa mnogo pitanja kako će šta. Zaista taj početak školske godine je za sve nas bio potpuno novi, drugačiji. Ja radim 26 godina i uvek je 1. septembar ovde bio onako lep kada se direktor obrati i roditeljima i učenicima kada organizujemo taj svečani prijem. Te maske su nam prvog dana onako malo unosile nelagodu i sama situacija je bila nekako neobičajna, da ne kažem izveštačena. Vrlo brzo su se deca navikla na poštovanje pravila. Ja to zaista moram da istaknem. I negde moj revolt je kada na ulici i u nekim drugim ustanovama, kafićima, prodavnicama, da ne navodim, kada negde taj otpor odraslih prema poštovanju mera, pre svega nošenju zaštitne maske, izaziva otpor i negde neki njihov revolt, sa decom to zaista ide mnogo lakše i mnogo jednostavnije. Ja to s ponosom ističem. I zaposleni, roditelji se zaista pridržavaju svih mera, komuniciraju ili telefonom ili dolaze pojedinačno, znači ulazak u školu je zabranjen svim osobama osim nastavnog, nenastavnog osoblja i učenicima i ljudima kojima trenutna potreba je da se nešto obavi. Vi ste prva ekipa, eto, od septembra meseca koja je došla da posjeti našu školu i evo trudimo se da ispoštujemo i fizičku distancu i ja pričam, mada mi je poprilično teško da pričam preko ove maske. Ali za sada nemamo, imamo dve koleginice koje su u izolaciji jer imaju kontakt sa obolelim članom porodice, nemamo slučajeve pozitivno obolelih kolega, nadam se da će tako i da ostane. Moram da pohvalim i svoje pomoćne radnike, zaista se škola svakodnevno čisti, dodatno dezinfikuje, jednom nedeljno se vrši potpuna dezinfekcija celog prostora. I roditelji su, čini mi se, umireni da su njihova deca u ovom trenutku u ovoj školi bezbedna, bar što se tiče pridržavanja svih mera koje su propisane. Novo, nepoznato, ali čini mi se da mi kao mala škola, evo, 2,5 meseca smo funkcionisali onako kako su ti vanredni uslovi nam nametnuli, ali bez nekih velikih tenzija. Da se vratim na vaše pitanje, sve aktivnosti u školi se realizuju, nastava je kao i u drugim školama sa skraćenjem, znači časovi traju 30 minuta, s tim što nemamo podelu na grupe, jedno odeljenje, jedna grupa. Ono što smo odradili, što je donelo nastavničko veće, a na predlog tima za razvoj i obezbeđivanje kvaliteta škole i pedagoškog kolegijuma, je da je razdvojeno trajanje, u stvari početak nastave za mlađe i starije razrede, tako da smo izbegli susretanje učenika u prostoru hodnika, toaleta, velikog odmora. Kod nas je i ranije bila horizontalna podela, tako da u prizemlju su nam učenici mlađih razreda i učiteljice, na spratu su učenici starijih razreda, a naša predškolska grupa je na trećem spratu škole. Funkcioniše, jedino što nemamo više tog školskog zvona, prosto je bilo neizvodljivo u različito vreme. Obezbedila je škola satove u svim učionicama. Sada smo imali negde presek na našim sednicama za prvi klasifikacioni period. Jeste onako zaključak i učitelji i nastavnika da je čas od 30 minuta zaista premali, ali da negde smo se svi preorijentisali da taj deo časa takvog mora da bude posvećen pre svega tom centralnom delu časa. Nema onog uvodnog dela, motivacionog i tog završnog dela koji bi negde po nekim metodičkim i didaktičkim principima školski čas trebao da sadrži. Za sada je situacija takva, nadamo se i pratimo, znači i za nas i našu školu važiće kao i za druge odluka kriznog štaba, da li će se u dogledno vreme preći na online nastavu, ali nadam se da ako smo se snašli od marta meseca i da je to zaista funkcionisalo sa svim onim prvim početnim problemima, da i u ovom trenutku ćemo vrlo brzo moći
uz korišćenje, sada smo imali neka stručna usavršavanja, pa su gde i nastavnici se malo više pripremili za rukovanje svim tih nekim tehničkim sredstvima da bi komunikacija sa učenicima bila što svrsishodnija i sve uspešnija. Evo, na samom kraju, ono što me zanima to je kako su se prvačići adaptirali i kako će da funkcionišu osmaci završni razredi i kakva je procedura kada su oni odrede? Prvaci, najmanja grupa u školi, imamo 8 prvaka, jedna fantastična generacija po rečima njihove učiteljice, koji su se vrlo brzo uklopili i navikli na novonastalu situaciju i vrlo brzo napredovali, tako da je učiteljica vrlo zadovoljna početnom nastavom čitanja i pisanja i svim tim drugim aktivnostima od poštovanja pranja ruku i tih nekih stvari koje sam početak i navikavanje na zajednički život i na život u školi bude onako nekad i stresan i smešan i sa mnogo tih anegdota. Prvaci su zaista onako naš ponos i vrlo ih često pominjemo kao najmlađe, ali one najodgovornije koje baš poštuju sva pravila. Što se tiče učenika osmog razreda, pa vidjet ćemo kako će situacija da se odvija. Kažem, imamo tu sreću da nemamo rad u grupama, da su nam deca sada svakog dana u školi, da ovih 2,5 meseca radi se maltene uobičajeno, osim onih problema koje sam malo pre navela. Pojedinačno nastavnici će raditi i pripreme iz predmeta gde će se organizovati završni ispit, ali mnoge stvari, nažalost, ne zavise od nas. Znači, mi ćemo samo primeniti ono što ministarstvo bude donelo za sve škole u Srbiji. Prošle godine je bilo problem, pa negde se u junu mesecu malo intenzivne. Bile su one 2 probna, završna, jedan online, jedan se organizovao u školi. Iako je bilo tu sijaset nekih novih stvari što se tiču opšte distribucije testova i tih nekih tehničkih stvari, opet je se sve uradilo na dobrobit dece i hvala Bogu deca su uradila završni ispit i svi su uglavnom upisali željene škole.